Situacija u reality programu Zadruga postala je haotična. Situacija između Marka i Sanje zaista je turbulentna. U jednom momentu došlo je do svađa. Ta svađa je eskalirala tako što je Sanja završila na podu jer je Marko upravo i gurnuo: "Ti si ološ jedan mali, nemoj da me diraš, nečačka je me," rekao je Marko. "Pusti me samo da izađem, pusti me, pričaš laži," rekla je Sanja i u suzama je bila. Nećeš izaći piti materina," rekao je Marko. Marko je onda svom snagom gurnuo Sanju, a ona je završila na podu. Potom je Marko snažno zalupio vrata da pokaže svoju jačinu i otišao je, a Sanja je ostala da plače u izolaciji, da roni suze zbog ljubavi i svađe, veze sa Markom. Mnogi se pitaju zbog čega su njih dvoje zajedno ukoliko ovakve scene imaju. Možda bi bilo najbolje da se raziđu, ali oni samo znaju zbog čega su zajedno. "Ja ću da kažem sve što si uradio," rekla je Sanja. "Tužba ti slijedi, samo pokušaj da kažeš bilo šta," rekao je Marko. Da li će ona to reći, da li će reći, da očeka da ona to i ukoliko kaže da bude tužba, i to ćemo da ispratimo. A situacija u reality programu Zadruga dostigla je neviđeni haos.